Ok, narode, ovom prilikom obradit ćemo jednu veoma zanimljivu funkciju unutar JavaScripta, a to je generisanje random brojeva ili slučajnih brojeva. Mislim, sve je to pitanje koliko su oni slučajni, ali za većinu stvari običnog kodera, programera, završit će posao. Nije baš da radimo za NSA. Znači, koristimo funkciju mat, matematika i random. Save, refresh. Ništa se ne dešava, funkciju nismo pozvali. Ubacit ćemo je ovde. Dole. Obrisati od ozgo. U stvari neka stoji ovde. To ćemo da iskomentarišemo. Pa ćemo kasnije se zezamo. I dobili smo neki random broj od 0 do 1. Znači svaki put kada refrešujete vašu stranicu dobit ćete neki random broj. Naravno, mogli ste da napravite neku varijablu tipa slučajni broj i da tome pridružite neki random. Dole umjesto mat random možete kucati slučajni broj br. E, dobro, ovdje ću gore da ne se privlačim za dva slova. I stvar radi. Naravno, možemo napraviti neku funkciju random koja treba da returnuje neki random, normalno. Slušaj mene. Return šta? Math random. I naravno možete to da koristite već za šta vam treba. Zavisi od onoga što vam treba od implementacije i tako dalje. Da li to radi? Aha, treba se pozove. Standardna boljka. Alert. Vreme je za krevet, počeo sam da prebacujem. Save, refresh. Dobro. To lepo radi. Svaki put drugačije. To je to. Mi se naravno vidimo u sljedećoj lekciji. Te dok reći funkciji za malo.